grad Pirot u svojim planskim, odnosno idejnim rešenjima, pre svega već duži vremenski period, promoviše ideju kod resornog ministarstva ali i u javnosti da se pruga u nekom trenutku izmesti iz grada. I u tom smislu zaista smatramo pre svega zbog bezbednosti, druge praktične stvari mogu da budu sporne tu, ali pre svega zbog bezbednosti, ali i zbog životne sredine u smislu zaštite od prevelikog, prejakog zvuka u naseljima i tako dalje. I mi ne mislimo da od te ideje odustanemo. Međutim, ovde je planirana elektrifikacija i rekonstrukcija već postojeće pruge od Dimitrovgrada do Niša i ne samo i isključivo zbog akcidenta koji se dogodio, iako to nije nadležnost lokalnih samouprava, mi smo želeli da učestvujemo u tom projektovanju, odnosno makar da nas projektanti obaveste gde su i šta planirali. Naravno, mi smo otišli sa svojim pitanjima koje su vezana za pružni prelaz koji je u oblasti grada, ali i za ruralne sredine, pre svega kada govorimo o pružnim prelazima, a misli samo o celoj pruzi koja prolazi kroz grad. I u tom smislu, evo da krenemo od ozgo, razgovarali smo o mestu gde bi možda nekada trebao intermodalarni terminal da bude. Odmah pored je jedan pločasti propust gde se odvija drumski saobraćaj za naselje Radin Do, to je odmah iza one pumpe. Smatramo da je taj pločasti prolaz preuzan i da treba da jednostavno stvorimo uslove da se tu automobili mimo i laze. Druga stvar kada idemo iz pravca Niša ka Dimitrovgradu jeste sama železnička stanica, kako će ona izgledati, ali za nas je najvažnije bilo da li ćemo stvoriti uslove da se napravi jedan podzemni prolaz takođe za pešake koji idu iz naselja Radin Do prema centru u tom delu, naročito za decu koje idu prema školama, da ne prelaze nikako prugu, nego da kroz taj podzemni prolaz prođu. I tu smo naravno predvideli i lift za osobe sa invaliditetom, kako bi mogli da i oni koriste taj prolaz. Kada krenemo nadalje, govorili smo pre svega o mogućnostima da se na određenim delovima gde studija to pokaže postavi zvučna izolacija, jer znate da i zvuk u domenu zdrave životne sredine igra i tekako važnu ulogu, sa šta su se oni delimično složili. Takođe, na rizičnim mestima gde eventualno može doći do prelaska pruge od strane pešaka, da se ogradi jednostavno pruga. Ne možemo mi da ogradimo celu prugu u potezu cele gradske sredine, ali tamo gde se to vidi, da se radi, da se jednostavno pruga ogradi sa određenim obaveštenjima. Onda dolazimo do čuvenog prelaza kod naselja Đeran, tu je projektovan jedan nadvožnjak koji bi trebao da ima određenu visinu i da jednostavno ispod njega ide saobraćajnica ispred koje bi bio i kružni tok i da se tu stvore uslovi za apsolutno nesmetano i bezbednu saobraćajnu komunikaciju između naselja Đeran i ostatka grada. Onda smo govorili o pružnim prelazima u urbanim sredinama i u ruralnim sredinama, gde smo rekli da je apsolutno za nas neprihvatljivo da postoje pruge bez branika ili polubranika i da je neprihvatljivo da naravno ti branici ne rade. I naravno govorili smo, odnosno dali smo ideju da Pirot dobije još jednu omanju stanicu na Božuratu, gde tu pored pruge mislim da postoji zemljište koje je u svojini grada Pirota, koje bi grad Pirot iskoristio da se tu napravi parking, možda čak i neki objekat, ali da se peron pre svega napravi tu i da mogu na bezbedan način ljudi da sačekuju vozove koji idu iz pravca Dimitrovgrada, iz pravca Niša. Pre svega zbog toga što ukoliko se završi rekonstrukcija pruge i tu bude 120 km na čas, a od Niša do Beograda ili kasnije Novog Sada, Subotice, bude brza pruga, onda mislimo da će stvarno železnički saobraćaj doživjeti neku vrstu ekspanzije. Hoćemo samo ovim ljudima u Pazaru da stvorimo mogućnost da ne moraju da idu baš do
naselja Radin Doj do centralne ove železničke stanice. A i takođe, tu nam je ideja da kada staje voz, nestaje baš na ovom putu, na sred puta, da voz jednostavno ne ometa saobraćaj, ukoliko je to moguće. I pod pretpostavkom da oni žele da izađu u susret, potrebno je da dođu ti projektanti ovde do Pirota, što su obećali, da obiđemo na licu mesta sve lokacije i sve stvari koje sam sada pomenuo, da vidimo koliko je to moguće da se izmeni ta projektna dokumentacija prema našim potrebama i kasnije jednostavno da se krene sa izvođenjem radova. Ja sam optimistično preneo informaciju da bi trebalo krajem maja da se već započne sa tom rekonstrukcijom. Ona će se dešavati, znači, sukcesivno, odnosno fazno, i smatram da bi u roku od godinu i po dve godine mogla celokupno od Niša do Dimitrovgrada da bude rekonstruisana, ali nama je važno da se krene iz centralne gradske sredine, da ovde mi grad rasteretimo tih radova i da oni budu prvi rešeni, zašto smo dobili neku saglasnost i da ne kažemo obećanja. I to je otprilike to. Pominjem, odnosno ponavljam, da je nama bezbednost učesnika u saobraćaju zaista važna, ali kao što sam i juče i prekjuče rekao, do tada ponavljam jedno od najvažnijih pravila u saobraćaju, da je svaki subjekt u saobraćaju, bilo da je on sa motornim vozilom, motociklom, ili da je on pešak, dužan da sa dužnom pažnjom priđe prelazu, utvrdi da li je bezbedno preći prelaz, tek onda da pređe prelaz, jer kako su rekli, nikada voz nije naišao na vozilo, jer voz ima prednost na pruzi, na pružnom prelazu, a vozilo je dužno da utvrdi da je bezbedan prelazak moguć. Tako da do tada apelujem na pozornost, a nadam se da ćemo već kroz godinu i nešto dana imati prilike da nam svi pružni prelazi budu obezbeđeni, a da pruga ima što manji negativan uticaj na životnu sredinu i bezbednost građana.